dobri stari Prince of Persia, kako bi Englezi rekli. Ali mi kao klinci nismo znali taj jezik i mi smo ovu igru zvali Prince of Persia. Ako ste kojim slučajem u to doba imali neki računar, konzolu ili bilo šta što je moglo da tera igre, velika je šansa da ste igrali ovu igru. Iako ona možda nije bila popularna kao Super Mario ili Sonic, ovo je bila jedna od onih igara koju ste mogli naći bilo gde. I sad kad se setim, i nije bila loša igra. Zapravo, bila je revolucionarna svoje vremena i stvorila je novu podvrstu platformera pod nazivom Cinematic Platformers, koja se razlikovala od ostalih po realnijoj fizici i animacijama koje su bile bazirane na onome šta bi pravo ljudsko biće moglo i da uradi. Za animaciju su koristili tehniku koja se zove rotoskopija. Sad, šta je to? Ukratko, nekada je postojala sprava koja bi projektovala video materijal na papir, a onaj ko bi crtao bi bukvalno išao sliku po sliku i preslikavao i na taj način bi dobijao realnu animaciju. Sad, da se vratimo na igre. Iako je ova igra bila prva u tom stilu, ona nije bila prva koja je koristila tu tehniku. Čovjek pod nazivom Jordan Mechner, koji inače radio na Prince of Persia, pre toga je radio na drugoj igri koja se zove Karateka. Samo da napomenem, akcenat je na borilačkoj veštini, da vi bolesni umovi ne bi nešto slučajno pogrešno razumeli. I o kakvoj je igri reč? Ajde to na brzinu pogledamo. Da počnemo od samog ketridža. Prvo što možete primetiti je da je slika polegnuta kako bi svi ovi ljudi stali u punoj veličini. Ali kad malo bolje pogledam, ovo su američki kečeri. Znate, oni što glume da se biju. Naslov kaže da se igra zove Super Karateka, a onda imate ovo. Masakr 6 ljudi u ringu, svaki sa svojim prepoznatljivim pokretima, davljenje, udaranje stolicom i još mnogo toga. O čemu ovi ljudi pričaju? To se nikad ne dešava u igri. Ovo je zapravo bio veliki problem. Vi kada ste kupovali igre, vi niste imali pojma šta je na ovim ketridžima. Jedino ste mogli da vidite sliku i na osnovu nje da sudite kakva igra. Sad ja znam da originalna naslovna slika za ovu igru nema nikakve veze sa ovim što ja držim u rukama. Već je to delo neovlašćenih proizvođača koji su pakovali igre koje nisu pravili za konzolu sa kojom nisu nikakve veze imali, a na ketridže su lepili slike koje ni izdaleka ne predstavljaju igre na njima. Sad hoćete da vidite Super Karateku? Hoćete da vidite kako je ova igra super? Samo gledajte. Sjajno. Jedan udarac i mrtvi ste. Dobro, to nije u potpunosti tačno. Da bi se tukli protiv lika, morate da stanete u gard, pa vas onda ne može ubiti iz jednog udarca. Mada i dalje mislim da je to retardirano. Zamislite to u pravom životu. Zamislite da ceo život morate biti u gardu, jer ako vas neko sasvim slučajno udari, a vi ne držite gard, umirate iste sekunde. Čija je to idiotska ideja bila? Kad ubijete prvog lika, onda imate ovu scenu. Strašno, strašno! Šta je bila poenta ovoga? Borba je jako čudno određena. U osnovi, dok traje neka animacija, ne možete izvršiti sledeću akciju, što je dosta zbunjujuće u početku. Možete da ga mlatite rukama ili nogama, a osim toga, ne možete više ništa da radite. Ne možete čak ni da skočite. Koji kurac! Ovo je bila tako jeftina fora, ni ne znam šta me ubilo. I znate li koja je kazna kad vas ubiju u ovoj igri? Počinjete sve od početka. Da, napravite jedan pogrešan korak, idete sve od početka. Grafika u ovoj igri, pored dobro animiranih karaktera je... pa... ne znam šta drugo da kažem. Ne mogu da kažem da je grafika loša, samo je dosadna. Sve je tako isto, čak i ako odete u drugu prostoriju.
odmah vidite kakva je cela prostorija. A nakon što ubijete ovog lika, šta se dešava? Da, opet ista fora kao od malo pre. Samo što se pojavi ptica i ubije me. A onda idem se od početka. To je baš do jaja. Hellbar nisam provalio kako radi. U osnovi bi trebalo kad te udare da ti skine energiju, što se i dešava, ali ponekad tako se penje i spušta bez nekog posebnog razloga. Čak mi se desilo kad sam pobedio lika da mi se oduzeo health, što na kraju krajeva nema nikakve ni veze kad počnete ovako da igrate. I na kraju kad dođete do ovog dela, desi se ovo. Pa šta treba, skočim kroz to? Znate, ja ne znam šta tu treba da se radi. Šta god sam probao, nije mi uspelo. A iskreno, nije me ni briga. U osnovi, jako me smorila ova igra. Hoćete da znate šta je nagrada? Hoćete da nagradim? Igra smara. To je nagrada. Aj zdravo. E sad, da pređemo na Prince of Persia. Kao i kod karateke, prvo ćemo da pogledamo Kettridge. Oh, ja se izvinjam. Ovo nije Prince of Persia, nego Prince Persia super. Sve je super. Na slici vidimo lika kako sedi u nekom obruču, a iza njega je palata. A ovde, ohoho, šta je to? To je ptica, to je avion, ne, to je čovek samoubica. Ili možda stoji na nekom krovu i glumi pevca sa vetrokaza. Može biti, deo noge mu se ni ne vidi i nemate pojma šta je ispod. U tom smešnom kostimu sigurno ne može da leti. I da li išta sa ove slike ima veze sa igrom? Naravno da nema. Čim počnete, igra vas baca u tamnicu bez ikakvog objašnjenja. Ništa, samo znate da imate 60 minuta za šta god. Ako vas zanima priča, uspeo sam da nađem uputstva za upotrebu. Da, igre su dolazile sa uputstvima, samo ih mi kao klinci nikad nismo videli. Doduše, ovo uputstvo je za DOS i Macintosh verziju, ali ako ništa drugo, makar mogu priču da vam pročitam. Došlo je mračno doba. Za vreme sultanovog odsustva, koji je otišao u tuđinu da vodi rat, njegov veliki vezir Džafar dokopao se moći. Širom zemlje ljudi su jecali pod jarmom tiranije, nadajući se lepšim danima. Ti si jedina prepreka između Džafara i trona. Avanturiste iz dalekih predela, van svih dvorskih spletki, uspeo si da osvojiš srce lepe mlade sultanove kći. Međutim, tim uspehom si navukao na sebe moćnog neprijatelja. Po Džafarovom naređenju su te uhvatili, oduzeli mač i sve što si imao u posestvu, a zatim te bacili u sultanovu tamnicu. A što se tiče princeze, Džafar je dao izbor i sat vremena da se odluči. Ili će se udati za njega, ili će biti pogubljena. Zaključana u svoje odaje, visoko u tornju palate, princeza polaže svu svoju nadu u tebe. Jer kad i zadnje zrno peska procuri kroz peščani sat, bilo koja princezina odluka donosi tron velikom veziru, novo carstvo terora za izmučene podanike i smrt hrabrom mladiću koji mogu da postane princ Persije. Drugim rečima, idete spasite princezu u Super Mario stilu. Prvo što trebate da uradite u ovoj stazi je da nađete mač, prebijete dvojicu čuvara i onda idete dalje. Dobra stvar u ovoj igri je kad pređete stazu dobijate šifru i ne morate je ponovo igrati. Divno. Sad lepo uzmete papir i olovku i zapišete šifru. Ja sad stvarno ne mogu da provalim šta je ovo. Ja ću ja pretpostaviti da je 8. Naravno, s obzirom da ne znam staze, treba će mi malo vremena da skontam šta se gde nalazi. Mada, s obzirom da su mi dali sat vremena da pređem igru, mislim da nema nešto preterano puno staza. Možda nekih 4-5, šta ja znam.
Jednu stvar ćete primetiti. Ova igra je teška kao sam đavo. Morate provaljujete šta trebate da radite. Na koje ploče smete da stanete, na koje ne smete, šta koja ploča aktivira. Isto kao i kod karateke. Primetit ćete da ne možete da izvršite drugu akciju sve dok se prva animacija ne izvrši do kraja. Što je mene koštalo vremena. Pogledajte vi ovo. Pokušavam da preskočim preko i ne ide mi. Mučio sam se, sve dok nisam skontao šta se tu zapravo dešava. Problem je u tome, ako želite da skočite iz zaleta, od momenta kad pritisnete dugme do momenta kad vaš karakter skoči, izvršava se animacija i tek onda skoči. Što je jako konfuzno i pri skakanju morate to uzeti u obzir. Ovaj lik me skoro ubio. Ako ne nađem bočicu, mrtav sam. Hej, vidi bočica. Kurac, mrtav sam. Kako sam ja mogu da znam da je u bočici otrov? Sve bočice identično izgledaju. I sve ostale bočice su mi vraćale energiju osim ove. Sljedeći put kad je vidite, prođite pored nje i pokažite joj srednji prst. Naravno, nećete uspeti iz prve da pređete igru. I očekivao sam da mi istekne vreme. I to je to. Samo on tako iskoči poruka koja kaže: uprkos velikom trudu hrabrog mladića, vreme iz peščanika je iscurelo. U nadi za novom šansom, on je već počeo da se priprema za neizbežan revanš sa tirarinom Džafarom. Zar to nije sjajno? U svakom slučaju, imam šifru, pa mogu da nastavim gde sam stao. Moram da priznam, to je bilo kreativno. Vidite, tu se sad ispoljao onaj problem sa brojevima. Ja sad ne znam koja je šifra, iz prostog razloga, zato što ne mogu da prepoznam šta je ovo, 8 ili 6. Da su napisali šestnicu na isti fazon kao i devetku, onda ne bi imali problem. A sad moram da nagađam koja je ispravna od ovih kombinacija. Jedna stvar me stvarno zanima. Ko je bio arhitekta ovih tamnica? Persijanci su baš znali kako trebaju da tretiraju svoje zarobljenike. Svakako, nisu baš sve staze u tamnici. Ima i nešto u palati, što je lepo osveženje u odnosu na hladnu i bezdušnu tamnicu. Nije ni čudo zašto bežite iz njega. U svakom slučaju, princip je i dalje isti. I dalje preskačete platforme, i dalje se borite protiv ovih stražara. I ako se ne varam, mislim da je ovo poslednja staza. Jel, realno, već se dosta namučio, a i vreme polako ističe. Pa taman stiže. Oho, vrata su otvorena. Još samo da se vratim i... Šta? Ko je stavio ovde ogledalo? Sad su me stvarno zajebali. Pa, dobro, izgleda ću morati okolo onda. Aha, ovde neće, dobro, a ovde, okej, pa ni ovde ne može. Dobro, gde, šta? Šta ja tu treba da radim? Kako da prođem ovaj deo? Zarobili su mi kao pacova. Šta koji kurac treba da radim? Evo pičku materinu. U ovom momentu možete samo da se samoubijete. Znate šta? Ja ću pogledam na netu kako treba preći ovaj deo. Možete reći da je to varanje, ali igra je vremenski ograničena, a ja neću da trošim dragoceno vreme pokušavajući da provolim šta tu treba raditi. Da, nekad su i laptopovi bili primitivni. Ovaj šupak je nemilosrdan. Kako su oni mislili da ja pređem 14 staza, kad sam ja jedva stigao 4 staze pređem za ovih sat vremena? Koji kurac? Dozvolite nešto da izračunam. Kakvi su ovo sadisti? Dali su nam 4 minuta za svaku stazu. Pa to je nemoguće za izvesti. Osim ako niste neki hardcore igrač koji zna sve staze na pamet. A znate šta me sad dodatno uzjebe?
Šifra koju ste dobili pamti vreme. Tako da ja sad nema teorije da pređem ovu igru. Moram da igram od početka. Kakvi retardirani stočari, teraju nas da igramo u igru savršeno. A šta ako ja hoću da se opustim, znate? Pa zato ja igram igrice. Kurac ćeš se opustiti uz ovu igru. Imaš 4 minuta po stazi, pa se ti snađi. Čak ti to ni ne kažu. Sad lako je meni, ja sam otišao na net i pogledao sam i znam kako i šta. A šta smo mogli da radimo kad nije bilo interneta? Kako god, želite li da znate kako da pređete ovaj deo sa ogledalom? Koliko bi morali da se dosađujete uz ovu igru da sami to provalite? Čija je ovo bila ideja? I zašto je istračao vaš klon? Ne vidim kakvog to smisla ima. Volio bi da znam da li ćemo ga ikad videti. U osnovi i ova staza je manje više ista kao prethodna. O, vidi, otvorio sam izlaz. Vidi Šupka! Vidi Šupka, mamu mu jebem! Vraćaj se nazad s tim! Stani, ne znaš ko te juri! Gde pobeže? Ne mogu da verujem, popio mi napitak i pobego je kao najveća pička. I što je najgore, lik će se ponovo pojaviti, samo da bi vas zajebavao. Ne, kurac! Ček, šta? Dobio sam šifru. Ova staza se završava tako što padete u provaliju. Aj važi, nije da se nešto buni posebno. Pa šta sam ja očekivao? Naravno da će me ova staza baciti u sigurnu smrt. Osim toga, ovo je još jedna bezdušna staza u tamnici. Ista je kao i sve ostale, samo je 3 put teža. Narednih par staza ste i dalje u tamnici, ali na kraju ove staze vam se dešava nešto zanimljivo. Kad nađete gde se otvaraju vrata, bukvalno ste zarobljeni, ali vam se desi ovo. Konačno i vas nešto da posreći, da ne bude da vas ova igra samo ubija, kolje i zajebava. Nakon još par staza, vraćate se gore u palatu i idete prema tornju gde se princeza nalazi. Ako ništa drugo, lep je osjećaj izaći iz one tamnice i gledati u zlatne prostorije palate. Pored toga, ove staze su malo lakše i nećete izgubiti mnogo vremena na njima. Ali najgora staza je 12. staza. Iz nekog meni nepoznatog razloga, ova staza se ponovo odvija u tamnici. Ovo je najvišlja prostorija koje sam ja ikad video. Ideja je da se popnete skroz do gore i ako napravite jedan pogrešan korak, sledi vam sigurna smrt. Na ovoj stazi imate sve što možete poželeti. Mnogo rupa, platformi koje propadaju, bodlje, skakanje sa ivice ekrana, skakanje sa platformi koje propadaju, nemoguće za preskočiti provaliju i jedan kostur do kojeg nikad nisam uspio da dođem. Da bi preskočili ovu provaliju, morate da dođete skroz do zida, da se zaletite koliko god možete i da skočite u poslednjem mogućem momentu. Samo što ja to nikad nisam uspeo da uradim. Ajde, skoči! Ne, ajde, opet sam pao. Nemoj sad da padneš, nemoj, kurac! Padni lepo dole kad voliš da padaš. Ostane na zemlji, ne pomeraj se i ne diši. Ja se nadam da su ljudi koji su pravili ovu igru ponosni na sebe, jer su uništili toliki broj detinjstava. Svako ko je odrastao uz ovako teške igre, možda samo da sažaljeva sebe, jer je imao bolno i nesrećno detinjstvo i da proklinje dan kad je naivno video prvi put igre u životu i navukao se na igranje istih. Znate, ovo je najdalje dok sam ja stigao regularnom igrom.
A onaj kostur može da jebe sam sebe u dupe, jer ja ću da ukucam kod za sledeću stazu. Možete reći da je to varanje, ali ako je igra ovako nemilosrdna, onda ne vidim ništa loše u tome. Kao što reče Niccolo Machiavelli, cilj opravdava sredstvo. Moj cilj je da spasim princezu, a sredstvo internet! Ako kojim slučajem uspete pređete onu stazu, za šta vam ja skidam kapu, imate ovu stazu koja je u stvari nastavak prethodne i nema ništa zanimljivo u sebi. Osim ovog lika protiv koga morate da se borite, jer vam on u stvari otvara vrata. On bi trebao da bude veliki vezir Džafar, ali on izgleda i ponaša se kao i svi ostali neprijatelji u ovoj igri, tako da nemate nikakav poseban osjećaj kad ga ubijete. Ja nisam ni znao da je to on, dok to nisam pročitao negde. I napokon dolazimo do zadnje staze, koji je samo jedan veliki hodnik, u kome trčite pravo sve do princeze. I to je to! Tiranin Džafar leži mrtav, njegova moć je slomljena. Širom zemlje persijski narod pozdravlja princezu i hrabrog mladića koji je uspeo da je spasi iz mračne tvrđave. Više nije neznanac, on će od ovog dana pa nadalje biti poznat kao princ Persije. Nego šta? Svako ko uspe da izađe iz tamnice terora i smrti, izbori se sa gomilom sultanovih vojnika i živih skeleta i prođe kroz najnestabilniji dvorac na svetu, pun provalija, podlji, platformi koje propadi i ostalih sranja, zaslužuje da bude Prince of Persije. Da! Moguće da se neki od vas ne sećaju ove igre baš na ovakav način. To je zato što se ova igra pojavljivala na više platformi. Verovatno je većina vas igrala DOS verziju. I da budem iskren, ako ćete već igrati ovu igru, potražite DOS verziju, jer pre svega grafički je lepša i mehanika je bolja. Tačnije, neprijatelji su zasebni. Naprimer, u trećoj stazi u ovoj verziji kostur vas čeka i borite se s njim kao protiv svih ostalih neprijatelja. Dok u DOS verziji, prvi put kad prođete tuda, kostur leže u pozadini. I tek kada otvorite izlaz i krenete nazad, kostur će se dići iz mrtvih i boriti protiv vas. Ali to nije sve. Vi njega ne možete ubiti. On je svejedno već mrtav i morate ga gurnuti sa platforme, što je posebna mehanika za kostore. Naravno, ima tu i drugih razlika, ali to ćete već sami morati da vidite. Vreme je za nagrade. Prva nagrada. Zlobno teško govedo iz pakla. Samo ću reći toliko. Dali su vam sat vremena da pređete celu igru, a ja sam igrao preko 10 sati i nisam uspio da je pređem bez varanja. Druga nagrada. Izgubljen u lavirintu. Ova igra jeste jedan veliki lavirint i često ćete se osjećati izgubljeno, a ponekad i bespomoćno, jer ne znate gde trebate da idete, što je s jedne strane frustrirajuće, ali sa druge strane mislim da je to dobro određeno u ovoj igri, jer možete da odete u sve delove staze i da vidite kako ona izgleda. I treća nagrada. Sve izgleda isto. Postoje samo dva različite dizajna, tamnica i palata, koje se međusobno smenjuju. Prvi put kad igrač vidi kako izgleda palata, video je celu igru. I to je to, ništa novo neće vidjeti posle četvrte staze. Ja bih se sada ovde zaustavio. Naravno, postoji nastavci ove igre, ali ovo je ta igra koju sam ja igrao kao klinac. Možda ću jedan dan pričati o nekoj drugoj igri iz ove franšize, ali za sad tu ćemo da se zaustavimo. Ali imam još jednu zanimljivu stvar da kažem. Ova igra je prvi put napravljena za Apple II kompjuter, a posle toga su je portovali na sve živo. Ja ovdje imam spisak PC računara i konzola na koje je ova igra posle portovana. A to su Amiga, Amstrad CPC, Atari ST, MS-DOS, Sound Coupe, Enterprise 128, NECP PC 9801, Sharp X 68000, TurboGrafx CD, PC Engine, Sega Master System, Sega CD, Game Boy, FM Towns, Super Nintendo, NES ili Famicom, to jest ovo što smo igrali, Macintosh, Sega Mega Drive,
Electronic BK0011M, ATM Turbo, ZX Spectrum, HP48GX, Game Boy Color, TI-89, TI-92, Commodore Plus 4, Commodore 64, iOS, Nintendo Wii. Ja pola stvari odavde ne znam šta su. Šta je Sharp X68000? Šta je Electronic BK0011M? Šta su TI-89 i TI-92? Jeste vi nekad čuli za konzolu ili PC koji se zove HP48GX? Ajde da vidimo šta je to. Moram da smirim. Aaaa!